Dobro veče, dobar dan, dobro veče, više ne znam ni šta je. Dobar dan! Na? Dobro posle podne. Pazi, mi komičari smo u nebranom grožđu, počeli smo, radimo i ove matineje. Obično radimo kad ste svi pijani i sad ste svi najedeni, koliko sam čuo. Znači, cepao se vojnički pasulj. Gas. Gomila programera u domu vojske. I ja zajedno sa vama i među vama, znači, evo i vidim da su programeri svi popalili telefone i snimaju i udri na YouTube i na vaše cloudove i na vaše, ne znam više to ni kako se zove, ali znam da vam ne mogu ništa što se autorskih prava tiče, znači ima da snimite, da izbacite i da zgrćete lovu, a ti Perišiću od septembra kreni da pitaš gde ima da se utovara neki pesak. Pošto, da, ne znam jeste primetili, i dalje nam je COVID, kako ste prošli vi ovu priču sa COVID-om? Vama su samo ozakonili da možete da radite od kuće, znači, vama je u principu sve isto kako je bilo do COVID-a, vi ste samo kao, sad je samo i šef rekao da mogu da radim od kuće. Pa super. Divno mi je da sam, kažem, s gomilom programera u domu vojske. 4/5 nas ovde vojsku je služilo na Dastu dvojici, otprilike, ako se ne varam. Evo, zna ekipa, da, kao verovatno si i znamo sa Most Wanteda ili kao, gde si služio, kao, imam 600 sati na Dastu dvojici, 100 sati na Asteku, to kad sam igrao ranije, i to je to, otprilike, znači, mi smo najebali, ne daj Bože da ovoj državi budemo trebali, pomozi Bože. Izvinite, ovo je najbolje što sam mogao. Znači, mada kad vidim pola vas i u šorcivima, boli vas dupe. Ja sam bio u fazonu kao sredi se, pa obuci pantalone, onda sam obukao pantalone, onda sam morao da ih presvučem. Kako? A to, guram ovaj, kako se to zove, četnik iskušenik varijanta. To je novi stil koji guram. Ništa, nema brijanja, brate, dok ne krene TV sezona, ne mogu, muka. I gde sam bio sad kad si me prekinuo, što se nisi obrio? Izvini što sam ti sjebao ovo... Modno veče, jebi ga, znaš, stvarno izvinjavam se, lepše sam izgledao samo na sestrinoj svadbi. Dobro, tamo sam morao, tamo sam ipak bio mladoženja. Zato su me i doveli, zato što volim crni humor, a i vi niste normalni, tako da, mislim da ćemo lepo da se zajebavamo večeras. Suštinski, ja ću večeras. Meni se već smrklo. Danas ću da vam izvedem deo iz moje predstave koje se zove Kompleksandar. Moja predstava i zove se Kompleksandar, predstava je o meni. To moram da kažem jer sam bio legitimisan par puta pošto sam izvodio ovu predstavu. I sad, znaš, to kad pričam kolegama, kao pa brate, zajebavaš si i ti mnogo, preko što se zajebavaš? Pa Kompleksandar, malo guraš prsto, preko brate, Aleksandar, pa Kompleksandar. Pa kako se još zove Aleksandar u ovoj zemlji majmune? Ja preko znam, ali jebemo materno, mislim. Jel taj Ranković i dalje toliko važan, mislim, posle toliko godina? Ovo samo proveravam širok dijapazon znanja koje imate, čisto da... Znaš, ja volim da nastupam to, kad su mi rekli kao, s kim nastupam, za koga nastupam, kaže, za programere, mada sam čuo, kaže, imamo programere i sistem administratore. Jel tako? I nešto sam razumeo da sad tu ima neki... Jedno novo, oni i mi. Znaš, nije nam dosta što imamo partizanovce i zvezdaše, što imamo četnike i partizane, što imamo ove što gase rakiju kiselom vodom, ovi što gase rakiju ovom običnom vodom. Ne, ajde podelimo na ove koji kucaju kodove i na ove što rade nešto drugo, jer mi smo bitniji od ovih drugih. I verovatno kad pitaš ove druge, nemojte da se delite, to hoću da kažem. Neka ovo mesto bude mesto koje će da vas zbliži, gde ćemo svi da se volimo. I onda zajedno svi da potrkamo od COVID-a. To je poenta koju hoću da... Šta si ti, nešto si krenuo da mi kažeš, ja to odobravam i želim da čujem, samo kaži. U domu vojske, da, to će nam biti light motiv do kraja života, brat. Znači, ne smijem se sa vama. Ja sam otačbinu branio iz Kraljevačke gimnazije. Znači, to je bilo, u to vreme kad je bilo moguće pozvati se na prigovor savesti, ja sam otišao i rekao, dobar dan, ja hoću da se prizovem na prigovor savesti, dobro, znači, evo je još jedna pička, gde ćeš, sine, ja ne bih da nosim oružje, okej, onda su me bacili u gimnaziju, tako da sam branio otadžbinu tako što sam sprečio Lazu iz 4.2 i Miku iz 4.3 da se pobiju oko toga čiji profesor hemije je bolji, tako da, bilo je raznih tripova. Kažem, ova predstava je o meni. Legitimisan sam nekoliko puta. I znaš, to je ono, kad sad su krenuli panduri da rade taj
vaspitni model Montessori, ajmo ga nazvati, znaš, više nema ono da te okrenu na opačke pa te istresu iz gaća. Ne, sad su fini, kulturni, pretresaju te spoljnim delom šake, sam otvaraš svoj džep i sve ostalo. I dolazim posle toga, razmišljam, ovaj mi se nakačio jedno 4-5 puta me legitimisao, isti. Ja rekao, ja sam u ovom bio sa ćerkom, ostavio ju u drugom stanju i nisam hteo da priznam dete. Jer bukvalno je bilo kao, naći ću te, jebo sam ti, i stalno me pita kao, imali droge neke. Savet, ako vas policajac pita imali droge neke, nemojte da odgovorite na sledeći način. Nema nigde, jebi ga. Zbog vremena, trajaće 2 sata, izgubit ćete vreme, ništa niste uradili, to hoću da kažem. Covid je došao i mene je zateko u... Kako ste pregurali celu godinu i po dana? Cool. Nema sve. Kad znaš da naručiš online, nije problem ništa. Ja sam najebo. Ja sam stvarno najebo bio. I znao sam da krećem da tonem. Prvo sam krenuo da tonem kad sam video babe kako nose po 4 rolne toalet papira ispod jedne ruke, 4 rolne toalet papira ispod druge ruke i spremaju se za crne dane. Ja rekao, baba, nećeš stići da isprobaš i da iskoristiš sve te rolne toalet papira koje si... Ali, znaš, ukapirao sam da mi nismo spremni za krizne situacije. Mi kao narod, mi definitivno nismo spremni. Prvi problem koji smo imali bio je problem socijalne distance. Jer Srbi, ako nešto vole, da stanu u red odmah iza tebe i da ti zevaju novčanik šta imaš, koliko imaš, šta plaćaš, koliko plaćaš. Skoro, na samom početku mi se desilo, ovi svi pričaju kao drži 2 metra ostojanje, veži kera, ne idi biciklom. Stojim u redu u pošti, frajer iza mene, stoji on metar i po, izdržao je jedno 5 minuta. I onda je krenuo da prilazi. Znaš ono, care, care, gospodare, koliko ima sati? Pa 10 mravljih. I onda priđe. I ja sad trpim. I onda je došao otprilike u situaciju da već mogu da mu otpevam i u spavanku, kad mi se već naslonio na rame. Ja se okrenem, otac može da mi bude, ja se okrenem. I samo mi pala neka roletna, rekao, ćale, još santimetar napred i ja jeban. Kaže on, molim, reku, u dupe tu si mi, makni se, jebem ti mater blesavu. Znaš, tako da sam, otprilike bio, znaš, bila ona priča na Twitteru, brate, ja kad sam očekivao zombi apokalipsu, nisam očekivao, ne do nam Bog zombi apokalipsu. U zombi apokalipsi mi, kako smo se pokazali kao narod, ti i ja ćemo, znaš, da se nešto opremimo i ući ćemo u Maxi. Ili bilo koju prodavnicu, jer ni oni mene, ne daju mi pare za ovu reklamu, bilo koja prodavnica. I onda ćeš da uđeš da je onaj raf sa gotovom hranom i bit će neki pasulj, ajde da smo na temi dana. Znači ima pasulj onaj u onim nekim kuticama. I ti i ja ćemo da vidimo celu jednu onako raf pun pasulja i jedan pasulj je pao dole. Ti i ja ćemo da se pobijemo oko ovog jednog, da se otimamo, doći će zombijima da nas pojedu, mi smo ga najebali. Sve to pričam mom psihijatru. Mislim, pričao sam svom psihijatru, rekao je da se nećemo čuti neko vreme, tražio je da mu se prizna beneficirani radni staž posle mene. To je čovek s kojim sam počeo da radim, jer sam počeo, navukao sam hipohondriju. Sve je počelo da mi fali, nema lekara kod kog nisam bio, išao sam kod kardiologa, išao sam kod ortopeda, išao sam kod plućnog, išao sam kod urologa, išao sam kod neurologa. Nema lekara kod kog nisam bio i svi su mi rekli da mi nije ništa. Obično, znaš, objasnim kao, znaš, to ti je, jesi ti pod stresom? Ja kažem, jesam, to ti je od stresa, buraze. Drugo objašnjenje koje sam imao da me je negde zakačila promaja. Znači, nema ovde lekara, to znam, sad mogu da pričam. Opšte je poznato da je promajologija jedan od najtežih ispita na medicinskom fakultetu na 4. godini. Ja rekao, majko, šta pričate, brate? Jedini lekar koji je stvarno cool, to je ovaj nefrolog za bubrege. On je stvarno, ja nešto sam imao problem, rekao, doktore, malo je crvenkasto, onako, kaže, ma da, pretero si sa crnim vinom, pređi na belo, ma rekao, prešao sam ja na belo, ali dalje malo crveno, ma kaže, možda ti je to malo cirkulacija popustila, tako da ti ujutru jednu rakicu, onako, na prazan stomak, ma rekao, doktore, ne bi se ja zezo, mene malo i boli tu, ma kaže, to ti se nahvatalo malo peska, tako da uveče popi jedno pivo, predstavljam, rekao, za koji moj si ti išao u školu, brate, da te čovek pita. Nefrolog suštinski nije lekar, nefrolog je overkvalifikovani šanker. Bukvalno, sad ja mogu da odem ovde i da kažem, brate, nešto me želudac zajebava, brate, uzmi jednu travaricu ili jedan ovaj gorki list i bolite uvo, razum. Svi ostali lekari, a stvarno sam imao problema. Prvo je krenulo srce i onda sam imao srčanih problema i odem koja. E sad, nemam zdravstveno osiguranje. Pretpostavljam da do skoro ste znali
o čemu pričam, ali onda ste svi morali da osnujete paušalne agencije. Znam kako je. I onda svaki pregled moram da idem kod privatnika. I za svaki pregled ja moram da se javim mami da ona čuje kako je njena prva radost prošla kod lekara. Jer radio sam test na ove antitela na Edipov kompleks, nemam ih, tako da moram to da preživljavam i dalje. Uglavnom odem kod kardiologa. Mama, bio sam kod kardiologa, šta je bilo? Pa rekao, neke aritmije sam imao, užasno. Koliko ti to izašlo? Pa rekao, mama, sa holterom, sa svim ovim. Rekao, izašlo me na 120 evra. Pa ti, sine, nisi normalno 100. Rekao, mama, šta ću, morao sam da dajem, brate, 100. Šta ću, hoće srce da mi pukne. Onda odem kod ortopeda, rame me nešto zajebava. Rekao, mama, bio sam kod ortopeda, koliko ti to izašlo? Pa rekao, sa rengenom izašlo na 80. Pa ti, sine, nisi normalan 8. Pa rekao, mama, moram, hoće ruka da mi otpadne. Odem kod neurologa, glava me boli. Rekao, mama, bio sam kod neurologa, šta je bilo? Rekao, glava me boli 20 dana, ne znam šta je. Pa koliko ti to izašlo? Pa rekao, sa angiografijom, sa skenerom, sa svim ovim, izašlo me na 220 evra. Pa ti, sine, nisi... Rekao, mama, nije ti bio problem da daješ 50 evra svakoj mogućoj babetini tamo kod nas u kraju, u okolini Kraljeva, kad god mi je bilo nešto loše, 50 evra nekoj babi da mi sliva stravu. To moja mama, moja mama tako leči dan danas. 50 evra svakoj babi da mi gasi ugalj, topi neko olovo iznad glave, šapuće neke magije, provlači travke. Kad god je neko umro, morao sam da se otkupim od mrtvaka, znaš, da idem da puštam neko cveće niz vodu, da je šapu... Deda, odjebi, pričam ovim ljudima nešto. Znači, svaki... Dajte jedan aplauz za mog pokojnog dedu, inače neće da odjebe. Ajde, pokloni se. Ajde. To je moj deda, na njega sam nasledio talenat za scenu i za ironiju. Jesi zadovoljan? Ajde. Uglavnom, stvarno nema lekara kod kog nisam bio. Čak sam u jednom trenutku onako u zajebanci rekao, samo kod urologa nisam bio. Što je bio dokaz postojanja Boga. Jer tog trenutka ta neka viša sila se javila i rekla, kad dečku ovako lepo idu fore o lekarima, greota da ga ne pošaljemo i kod urologa, jel? I poslao sam se kod urologa, imao sam nekih, ajmo reći, ozbiljnih problema. Momci znaju o čemu pričam. Ništa nije bilo, ali desilo se dole, znaš. Momci znaju. Možemo ujutru da iskašljemo šaku krvi, bit ćemo u fazonu, prepušio sam sinoć, nije mi ništa. Jedna tačkica da se pojavi dole koja juče nije bila, doktore, pomaži, otpašće mi. E, ja sam tako otišao, došao i rekao, spremio sam se za odlazak u urologa ko za kolokvijum. Znaš, sad ću da uđem, da pružim čoveku ruku, da kaže moje poštovanje, ako me pitaš to, upravo ćeš da me držiš za genitalije pola sata, bar elementarni respekt mogu da ti pružim. Ulazim tamo kad ono doktorka. I ja rekao, ona kaže, logoped je tri ordinacije, pa rekao, nije to, boli, šta je bilo, ajde, skinite se vi, ja se skinem. Ona krene da pipa, šta je bilo, rekao, osjećam bol tu neki, aha, dobro. Kaže, jel se žalite na još nešto, ja sad gledam kako me ona pipa tu, rekao, u ovom trenutku i na erektilnu disfunkciju, jebi ga. Ovo ne bi smelo se desi ovako, ona se ubi, žena od smeha, ja mrtav ozbiljan. Kaže ona u jednom trenutku, kaže, ovde mi deluje da je sve u redu, lezite na bok i savite se u fetalni položaj. Ja rekao, op, krenem ja, kaže, lezite tako, savite noge u kolenu, nemojte da oblačite donji veš, samo savite noge u kolenu, zavucite desnu ruku ispod desnog uveta. I ja sam rekao, citiram, doktorka, pa nije valjda da sumnjate na ju! Završen citat. Ovo mi je jedna od najboljih imitacija mene u datom trenutku, samo da napomenem. Posle dve sekunde ona tvrdi, ja tvrdim malo duže, satima, ona kaže meni, nije vam ništa, možete da izađete iz fetalnog položaja. Ja sam samo bio u fazonu, ako nemate ništa protiv, ostaću ovako zauvek. Tako da u principu, šta god je moglo da pođe naopako, pošlo je naopako. Sad sam došao, došao sam autobusom, još jedna muka, nemam kola. Krenuo sam autobusom i stignem, sretne me cigančica na autobuskoj stanici i ne kaže mi ništa. I samo priđe ovako i kaže, ja rekao, jebote, dokle smo stigli? Ja tebi treba da gledam u dlan, jebote. Ja više ne znam ni šta da mislim. Znaš, ja teram ljudima, vičim ljudima, čitajte. Zato i volim da nastupam pred ljudima koji su malo prošli života. Znaš, zašto znam da ćete vi bar da skapirate ove neke fore? Jer ljudi, nitko čita, znaš, ko da čita Krležu, to Hrvat pusti to u pičku. Znaš, ne do bog, Družbu Perek. Družba Perek Vržice meni je omiljena knjiga svih vremena. Čitaš je kao klinac,
gde ti kažu, sine, ako se malo organizuješ, napravit ćeš nešto u životu i ako malo oznojiš guzicu, uradit ćeš nešto u životu i svaki put će da bude jedan divljak i jedna budala koji će ti se useravaju u poslu. Ali nije va, znaš, ja, to niko više ne jebava 2%. A ja volim ljude koji, znaš, jer ja volim, ja kad čitam knjigu, ja sam tamo, gde se radnja knjige dešava. Ja, primjer radi, otkad sam pročito Anu Kareninu, meni je san da spavam sa Anom Kareninom. Koliko sam se uživeo u tu knjigu. Ali jebi ga, prošao voz. Zato je ovo uživanje i zato je vredelo doći ovdje. Čekajem, koliko sam dugo, jel vam okej ovo? A? Cool se, cool, dobro. Dobro, meni stvarno prija jer uglavnom sam ovih dana imao porodične obaveze. Upoznao sam buduću taštu. Već sam, evo ga, jedan koji zna koja je to Golgota, Burazero, a? E, dobro sam se pokazao. Upoznao sam, žena je posle sat vremena razgovora sa mnom bila je spremna da bude baba. Znači, mislim i pogodilo se, jer sam posle sat vremena razgovora s njom i ja poželeo da budem Raskolnikov. Aha, vidiš kako, kad se, a, lepo. Ne, ova devojka je stvarno divna jedna osoba i ume da bude, na 29 godina, ali ume da bude i nezrela. Dođe s posla i onda te tako davi nekim prije. I onda mi je Slađa rekla, da je Cajeca rekla da ja nosim ovu majicu na bretele ko neka kurva, a onda je njoj Milica rekla da sam prekjuče kasnila na posao 10 minuta i Juca je rekla Maji kako ju se uopšte ne sviđa moja frizura. Ja sam slušao sve to vreme i kuliram, znaš kao okej, razumem i sve te. I u jednu trenutku sam pukao, rekao ljubavi, aman odrasti, brate. Odrasti, 29 godine, imaš probleme, šiparice, bre, aman, ženo, odrasti, pusti me više sa svojim idiotskim pričama, sa svojim detinjim pričama, vidi, sad sam i život izgubio zbog tebe, jebi se, ljubav, mislim, znaš, tri runde igram s Glockom, brate, da kupim snajper i kevlar i bombe i ona mi sjebe. Znaš, nezrela, bre, jebot, nezrela. Hvala. Vidimo se na javnom serveru. Sad je uhvatio trip da je zrikava. Prelepa je, znaš, i dođe, samo ode u kupatilo i vraci se iz kupatilo. Kaže, ljubav, ja sam zrikava. Rekao, nisi, ljubav, imaš prelepe oči, šta ti je? Dobro, ajde, kad ti tako kažeš. Opet sutradan ode do kupatila, vraća se. Ja sam zrikava. Rekao, nisi, ljubav, i prelepe oči imaš, šta ti, ne, nisi zrikava. Treći dan, eto je opet. Ja sam zrikava. Rekao, ljubavi, ajde, prati prste. Ajde, da vidim. Dobra si, zdrava si, šta ti. Jedino što mi smeta je sa njom, tokom seksa komandovanje i izvoljevanje. Konstantno, ajmo sad od pozadi, aj menjaj pozu, ajde misionarac, ajde cowgirl, aj reverse cow, ja šta ću. Ljupi ovde, ljubi ovde, golica, ja ispunjavam šta ću. Mislim, ipak ti ljudi plaćaju da to gledaju. Možda i neko od vas. Ne, divna, divna osoba, za razliku od prethodne moje devojke, stvarno, stvarno divna. Prethodna je bila jedna od onih osvetoljubivih žena. Znači, tu sam stvarno vidio koliko žene mogu da budu zle kad doćati na ne. Znači, raskinula sa mnom i da mi utera kontru, smuva se sa likom za kog zna da se jako dobro znamo on ja. Znači, čisto da probudi ono balkansko govedo u meni i da vam kažem, uspjela je na kec. Znači, izašao ja u grad sa ekipom, ona izašla u grad sa novim dečkom i kako je videla mene, odmah njega za ruku, pa ga ljubi, pa ga, znaš, znaš, oće pro... I kažem, probudila je. Na javnom mestu sam napravio scenu, šetalište, puno ljudi i ja izgovaram sljedeću stvar. To sam ja nekad jebo! Samo izlet. A odmah zatim, ja sad ga ona ima. Jedan koji nema problem sa svojom seksualnošću, nek ga je metnu i u muškarca, brate, nek se mi smejemo. Ne, devojka s kojom sam bio pre nje, ona me ostavila, to još i razumem. U to vreme sam dosta pio i ona to nije mogla da toleriše i u jednom trenutku je spakovala kofere i selila se iz stana. Na rastanku mi je rekla, samo da znaš, Aleksandre, alkohol ti neće rešiti sve probleme u životu. I okrenula se i otišla. I bukvalno sekund kad je otišla, samo mi je nešto kvrcnulo u glavi, pogledao sam ono limenku piva koje mi je
u tom trenutku bila naravno otvorena u ruci. Jedino što sam mogao da kažem je hvala što si mi upravo rešio sve probleme u životu. Još jedna stvar koja me progoni zadnjih mjesec dana, ja sam pre mjesec dana saznao kako se zove Dado Topić. Ste znali za to? Adolf Topić. Imali zgodnijeg trenutka da sad kažem Mazel Tov. Šta bi, sjeba se. Da. Si imao opšte tehničku u školi? Nisi. Nešto, da. Jesam, ali smo radili sa šper pločom, ovo je neki lim, to nismo, da. Dobro. A, Dado Topić, jebot. Znaš, Dado od Adolf. Znaš, jebo Dara od Radojka, kako Dado od Adolf. Meni to, znači, mene to pitanje progon. I još onda sam, brate, taj njegov ćale, dobiješ sina 48. Dado Topić je 48. godište, 3 godine posle drugog svjetskog rata, ti nazoveš sina Adolf. I onda je zvanična priča, kada ne, ne, to je po tatinom prijatelju, jevrejskom berberinu, koji se zvao Adolf. Rekao, jeste, imam ja drugara Kalabu. Kalaba ga zovem, on se zove Nikola po jednom geometru iz Valjeva. Jeste, to je tam, znaš. Ali, brate, kako Dado, znaš, kad kažeš Dado, znaš, kad kažeš, kad ti se neko predstavi kao Dado, ti si automatski u fazonu, brate, ovaj mrava ne bi zgazio. Znaš, ja sam Dado, oj, Dado. I onda sam krenuo razmišljam šta ko je Hitler tako došao na vlast, brate. Šta ko je držao govore po onoj minhenskoj pirnici i sve treba da ih pobijemo, i onda Austrija, i onda Poljska, i onda Češka, i ove dole ćemo... Hvala vam puno, dragi prijatelji, što ste me saslušali. Ja sam Adolf Dado Hitler. I onda, znaš ko, 5 Nemaca mogu da zamislim, vraćaju se iz te pivnici kao, e, ovaj mali Dado, on uopšte nije blesao, ja tebi da, ja ću glasan za njega. Što? Brate, raširim ovaj Lebensraum i ove... Pa znam, brate, ali poziva na ove neke, hoće da ubije ove neke... Ma neće, bre, to je Dado, naš brat kad ti kaže, veruj meni, glasaj za Dada. I eto, tako najeba smo, jebi ga. Koliko smo dugo, jel? Mislim, čujem da ima neki panel posle mene, jel cupkaju ljudi nestrpljivo ili... Ili mogu još malo? Meni se malo osladilo. Godinu i po dana sedim u kući u izolaciji, tako da kad god me je neko zvao, znači obradovao me ovaj poziv, kaže nastupat ćeš za programere, rekao, i stvarno, jedna stvar mi je stvarno digla samopouzdanje, dobio sam poziv i jednu stvar, neću baš uspjeti da je citiram, ali parafrazirat ću šta ste mi napisali, pisalo je 1-1-1-0-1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 -
da vam je bilo okej. Trudio sam se da ne budem previše crn, trudio sam se da vam prosto ne pokvarim raspoloženje. Ukoliko sam nešto rekao što je nekoga uvredilo, stvarno mi nije bila namera da bilo koga vređam. Ukoliko i dalje imate neki problem sa nečim što sam rekao, spreman sam da stanem iza toga, imenom i prezimenom, ja, Aleksandar Dado Perišić. Hvala vam puno, ljudi, želim vam uspešnu konferenciju, nastavite dalje, lepo se provodite, lepo se družite, nije važno ko je sistem administratora, ko je web developer, svi smo mi ovde naši. Ljubim vas puno i hvala vam puno. Vidimo se. Ćao.